Nemaš pojma da kuvaš. Dakle, ja sipam čokoladu u kalup. Odlično, a sad mi treba jaje. Razbit ću par jaja u kalup. I umutiti sve mutilicom. To je to. Mogu to staviti u rernu. Dakle, sad ću pogledati u svojoj knjizi recepata nešto. Našla sam. Sad ću napraviti toplu čokoladu. Šefe, mogu li dobiti ovo? Jaje? Ne jaje. Šta? KitKat? Pa ne. Brašno treba. Pa ne, razmisli, šefe. Dobro, sama ću uzeti. Treba mi pavlaka. Pa to je očigledno. Koji si ti profesionalac? Dakle, dodajem je u čokoladu. Tako je. A sada ubacujem nekoliko štapića cimeta.